radne dane provode tako što imaju, pored regularnih 100 uloga koji van pandemije igraju, sada mi se čini da imaju još 1000 dodatnih, a to je sa jednom rukom spremaju ručak, sa drugom rukom, odnosno kucaju nešto na kompjuteru, učestvuju na Zoom sastancima. One su takođe učiteljice. Istraživanje Centra za mame pokazuje da u 80% porodica mame igraju glavnu ili primarnu ulogu što se tiče podrške deci sa online školom. One su i vaspitačice, one primarno zabavljaju decu vrtićkog uzrasta koja možda nisu u vrtiću. Deo koji se odnosi na rad od kuće prosto nije regulisan tako da je adekvatan za sve situacije koje mogu da se jave, što je negde i normalno, ali ova situacija može da se ponovi ili može da se nastavi i bitno je da poslodavac zna kako da reaguje i da može brzo da reaguje i da može da obezbedi zaposlenima u krajnjem slučaju bezbedan i zdrav rad, što je upravo bio i cilj poslodavaca koji su svoje zaposlene slali da rade od kuće. Jedan od velikih izazova kroz koje trenutno prolaze sve porodice je da mnogi nemaju tehničke mogućnosti da isprate sve zahteve trenutne situacije, odnosno onoga što se od njih očekuje, što se očekuje od dece u školi, što se očekuje od roditelja na poslu. Većina porodica nema 3-4 kompjutere ili laptopova, jer jednostavno u normalnim prilikama roditelji koriste, ako im treba kompjuter, koriste ga na poslu. Deca nemaju potrebu da imaju kompjuter za školu, a sada smo se na jednom svi našli u istom mestu sa istim vrlo ograničenim resursima. Takođe, mnoge porodice nemaju internet u sobstvenoj kući. Mnoge porodice nemaju pametne telefone preko kojih mogu da šalju domaće zadatke preko Vibera ili ne znam čega već. Postoji problem organizacije bezbednosti i zdravlja na radu. Pošto rad od kuće nije dovoljno razvijen u Srbiji, onda nije ni potpuno jasno šta to i na koji način poslodavac treba da obezbedi svojim zaposlenima. Tu su poslodavci najčešće pravili neke čekliste gde su zaposlenima govorili da popune šta sve oni ispunjavaju ili ne ispunjavaju u smislu mogućnosti da rade od kuće, pa su to bile adekvatne stolice, adekvatna visina stola, prirodno svetlo, monitor koji ne stvara ocija i sl. I sa druge strane, poslodavci su davali zaposlenima uputstva na koji način da organizuju svoj rad od kuće, u smislu da redovno prave pauze, da izvode vežbe pošto se ne kreću dovoljno i slično tome. Rad od kuće, mnogi poslodavci nisu navikli na tako nešto i računaju, ako ste kod kuće ste non stop. Pa samim tim imamo sastanke van radnog vremena, imamo očekivanja van radnog vremena, imamo sastanke koje se završavaju u 5-6 popodne i dogovaramo se da ćemo do ujutru da dostavimo to što treba itd. U kom vremenu je to moguće uraditi? To vreme jednostavno ne postoji. Postoji problem što ne postoji osnov za takav rad. To je onako sa pravne strane neki najveći problem, jer zaposleni ne moraju da pristanu na takav rad od kuće ukoliko inicijalno nisu zaključili ugovor za rad od kuće. Ne znam kako baš tačno da odgovorim na ovo pitanje, zato što postoje dva segmenta, odnosno dve strane u meni. Jedna strana je ona aktivistička koja vidi bolje sutra i koja želi da se zalaže za to bolje sutra. I sada mogu da pričam o tome da bi država trebala da subvencioniše poslodavce, da garantuje, odnosno da se potrudi da niko ne ostane bez posla, da dodaje novac onima koji ne mogu da rade puno radno vreme, da omogući brojne neke resurse što se online škole tiče, roditelj kao što su dodatna dopunska nastava, kao što su tutori koji mogu deci da pomognu itd. To je ona idealistička strana koja se bori za to. Realna strana je, mi živimo u siromašnoj zemlji gde je visok stepen nezaposlenosti i van korone, i van ove čitave situacije imamo zakone koje se ne primenjuju. Imamo jedan sistem koji je onako poprilično kaubojski. Ne možemo baš da kažemo da sve fantastično radi, ali evo sada došla korona i stvari su se promenile. Tako da, s obzirom da sam i realna i da znam i koje su mogućnosti, a nažalost znam i koji je sluh, odnosno da ga možda čak i nema toliko koliko bi ja volela da ga ima, ne mogu da predlažem neka rješenja koje su realna možda za neku Švajcarsku, ali za Srbiju nisu. Svakako da je poželjno da se rad od kuće reguliše i generalno je fleksibilnost rada nešto što je u svetu sve traženije i mislim da bi Srbija trebalo da teži tome s obzirom na to da postoje tehničke mogućnosti, a zahvaljujući ovoj pandemiji se ustanovilo i da ljudi mogu podjednako kvalitetno da rade od kuće kao što su radili i iz prostorija poslodavca.